Pa i kio, mora ruka. Kako je, sad prihvatiš? Uzeš bebo ovako kao ležeć držiš. Ovo tu. Pa i kio. Ali ne ti da gledaš, što ste gore. Ja ih čuvam, sve muzike, sve pevaju, niko ne ima. Daj mi ruku tu. Kako može se Ali budi nežno. Budi generisimo. Nežno i slušaj džetno. Ajde gore. Onako pade gotovo, nema. Dobro, drži ovo preko tu. Drugo ruku, ne to. Što? Ovo bude prikio i sad promeni ove. Jesi dobro. Ispuciš je malo. Nežno. Malo čvrsto. To je nekad bilo. Baš 100 godina nazad. Sad je tu nešto stavno. Ima neki know-how kako Znači, promeniš malo. Ajde. A ja sam mislila ovako sve, mogu se reći da sam se mislim, ne kažem da je to kao samo dopunjeno, ali je se pomoglo. Tako da... Dobro. Ne znam da. Da možda ti pomoglo. Ovo kapali. Ne možemo lišati. Okej, vezano na tebe. Žao mi što ste vojani nekog prijatelja Čehima. Hrvatsko zvao, mi naziva teško rekao. Ako ti kuki padnu, ako se spusti, pa nema križnika znači. Odako mi se znuka ne mi zuži pokažu. Ona je pobegla, kolaca. Ako pate skroz, brate. Ma samo ležiš dobro. Spavno se. Znači, kad neko ti radi jako oči, kad radi kod divljak neki, sad to tako radi kod divljak sve stane. Kako se vraćaš? Kao onaj plašt u Harry Potteru kad nestaneš. Skroz stopi se. Što sam? Sad ću ja ljudi sve stane. Znači, pobegneš dole. Ne daš kupiju da pobegne, nego tu staš. I sad ne može da se spusti. Drži mi. I onda promeni nogu. Kao i kio. A radili smo nešto slično oko čega? Sve će neko oko čega? Monitore me nauči, kod te greši, pa ideš odavde, pa se ona vrati nazad, da ne puta greši. Sve ste. Pogledajte. Kao i kio. Isto. Kao i kio. Pustim da se vrati. Znači, odavde, pustim da se vrati. Pa se kupi ispod. Učim se. Samo mote. Ajde, izvoli. Naravno, je osnovno. Malo kraće. Izvolite. Izvini, ako sad te. Iznenadio. Izvini, tebe, čekaj tu. Evo te sipnuti gola. Pitajte se ovo. Ne puštaj kola, to je ruke, jak držao. Puštaj. Ne puštaj.
Još pogodi ruku koji sad je što Dobre, pa što je ova stvar, pa... Skoro ona sad su želela pa divlja. Ajde, Rubi, što ti govori? Mjesto, pa. Još kako ti petu? Daj Bože, ako ti se... Stavili bi na koricu na času? Ali za 30 godina. Kad postaš neka vedena gora? Znači, više nisi opisao. Kako se Srbije kaže kada rekao? Počeš kada rekao? A kaže, legendom? Legendom. I ti odgovara ono? Možda da promeni nešto, da se doda malo više salate i belo lupi, tako. Neki krompiriće. Aha. Ne skači kad te rikove tebe. Ovo je. Ovo ti se namo peneti se ja. Dršte ju. Ovikio. Pa ruke između. Ovo bude nazad. Stavi križu. Da pade na bude ne. Da. Bravo, čekaj. Čekaj da muši. Možeš jedno pa završi dugo, to nikome tim. Možda imali devojke. Pa ima dva. Niste ti da se sanio bez nas? Sanio bez nas? To sam bio. Srđak. Je to? Hvala lijepo. Koga pita? Ikio, ikio. Možeš li ikio? Ne mi treba koji si razlog se želi se ti? Ali što vam? Bolje da je hvalio biti svi. Znam da ti se znam. Evo ide ovaj koji mane tamo. A ja ono dokazam da je Okej, hvala ti na krasno prvo. Požasno mi se ostalo. Excusez-moi si vous plaît, bon, Madame Sanssouci. To sam učila neku drugom času francusku. To je neka glupa časa. Si su Sanssouci, su neka mala kraja. Šigla reći. Konge kurce su si. Kao i kjelo. Gore. Oko njoj. Ako ruku spustiš dole ko za kote greši, ako spustiš ovde, teoretski može ako ruki dobro slože, ali ne možeš ovu ruku da izvučeš, jer možda se desi da staneš ovdje ideš poput. Ako napusti može, tako je pusti. Znači, zato kao i kio. Ruka kao i kio, objeduš iza, kao po njoj. Stanite... Upravo. Broj 4 da početi. Zlomu, hvala. Vama koji je teško pitanje, dođe šef. Starci, dajte šef. Ajmo šef. Slađene, neću. Ajde ovo. Pravi ljudi. Iđeš koji ikad. Gdje? A u duši su samo dve. Vas 32? Da. Po vlade nikakav ne grije.
Pa nekad smo bili Vidio troje, sam sad smo tu dvoje. vidio sam sliku lijepo reagirano što je. Aha, dobro. Kavi indijanski pogled lijepo reagirano. Ne, gdje to ovdje? Nije tako. Aj, već mojte dole. Da, da. Kako se razum? Sad sve vam čovjek da vidite, doći dalje na stanu tim starim starinama, gotovo je? Da, iskorijem. Gotovo. Daj se tako, daj. Da me uzmem žele. Uvijek igraš šakar. Da, znam. Mislim, postojanje to čekaj, ali... Rok mi u popilu. Pa, ali mora kao PDF-o. Postoji korak. Sad mi se pjevojno mi nećemo da radimo. A i kao naše asistente, da mi gledamo radni paket, da on sam pregleda da nam sugeriše šta bi možemo hoditi. Lijepu forku čuli u meni. I sad kako se je zakinuo. Izvezanja. Vidiš što je sve tako. Ovo bi tako bude informacija. Znači, šta kažem? Mi se zato mislimo o te a šta mu govoriš? A da pošelju ja koju želim mi to pošelju pa ovo. Opravno pogodim. Au, dakle, ali kolega ne reda. Sad ćemo imati svi, a to nam nismo imali svi. A možeš mi kažeš kao nešto gledati. I oni slučaju sve informacije za svoga autora i ti što ti pišu za njega. Skeniraš, kaže, moja kira da ti pomoći. Ne mogu. A uveli smo kao... Na kuputi 20 evra. Onda nema problema. Kaže, kako? Ti kao mu je 20 evra, evo ti. Skidušku ću znam problema, evo ti se ovako je dobro. A dobro, tako da smo sve. Ajde. A bravo, Tanče. Ajde, dva tanci na magadarina. Ti hvala ti najmlađe, poli. Ti ko dečko je. Ovaj se kupu u ladnoj vodi, samo da znam. Da, hvala. A kad se bude ušio, morat će pred ogledalom sam sebe navršiti. Ko mi istrpiti. Rozemunda balkanska, kupio sam. Paži mi da tiska bre, on je čira bre, plako dok on sipao vodu u rupe. I on bre ovaj voz učio. Samo što nije krenuo. Treba napred, isto je ostalo Ikea ko svega danas. Prihvatiš, luka preko, pusti na pare. Naravno, može se uvijek i ovako. Ali puk je više stresna što treba da promeni pravac od smera. To je sad svakog miliona. Znači šta je? Ajde, tu budu se, hvala. Rijopete mi Đuđigarja mi je voda. Pa, navikli ste. Tu i nije, ovi su šakti mali. Ali dobro nije. Dvije grupe cepari, ajde. Hoćemo li tebe? 1, 2, 3, ajde, pošto. Može. Gdje može da? Govorite, ko si bio? Vlada Damo? Šta bi te svidjeti? Kinematiku? Kretanje?
Fizika. Još nešto? Teško? Ajde. Pa tu radi trening dosta. Sve koje ne može, naravno, sve ide ruku. Možeš što vodar da ide, znam. Da te ne znam neko. Dobro da teško. Dobro. Tako je. Tako, čovječe, bravo. To se zove, aj pogodi kako, nije džuđi, ne. Sada je to džuje nežno, to ono džuđa. Mislim da je džuđi, naravno, pa ne džuđe ove. Nego nama se je neošto vozi, džuđo. A pazi, a pravcu mi smo imali. Pa nima žer, nego vage. Što li se služili? Gramati smešio, jer je najnovije reči. Oko mogućemo da piškava je. A najbolje mi reče oba vidva. I potencija oba vidva je. A u trudu baramo su. A oni se smeju na to, koji je pogled. Nije u njihovo Hrvatsku, nego oni se bave kod unutra vremena. Pa što ću joj našem danu vedem, na mi granici. Što, šta je? Yes. Može, and change. There's another one. Like kill. Yeah, what's the code? Radili smo mi ovo. Ti da računaj ti zaboraviti, ko su napravili za bolest. Koneš kako daš. Iako nije mogo loše bilo. Pa što ono kod tam nešto. Izvodili smo ih sve opet. Šta će? Ajmo, treba je više. Jak će? Sam još ti odlični. A ti uvijek sad se super, nešto. I kažeš sebi, wow. Nego ljudi koji nauče do pola nikad ne naprave korak ne stigne. Jer uvijek ja gledam ovako priznaciju. A oni pobivali se tamo, taman malo nauče. Ajmo sljedeće. Čekaj, sad nisu robili. Sve su kakve obrat love. Biće. Ajde nije redova, sam še odredova. Ajde, evo. Da, što radili smo. Kao kod te veši. Jedan i drugi su. Ajde. Ajde. Nekaj. Ubaci ruku između. Reka ti zdravo. Uvoti žuku. Pa nije uvotila. Objerla ti je par. Treba ti dobro rekaš. Pa čekaj. Parka iz onaka, ajde. Ako sakaš da se osmežaš. Oj. Ako se radi kao i namije na hokaidu, ne znam te. Ima da kom potru da Nikole živi tamo, moraš prigati. Što sranje,
voliš ti gdje on je scena radiš, to je znako rekao. Niko nije to ništa ne brce. Nema tamo ništa bre tamo. Ladno bre, kamere stede. Ko radi brco tu što? Ali recimo to koliko ide po tuga. To će skriži. Sireni! Okej, sedi si. Kako ti je potrebno? Kad Ukire uhvati ruku, junački. Imate sreće što se ja tako blagi režem. Sreće vremena, a umireš i ne puštaš ruku. Dobro, pa ti režeš kad treba. Znači, ili možda bude onaj neprijatni deo. Ovo je, naravno, uvijek ima nage tri. Znači, ovdje ruke za prozbu kao zikio. Jedna. Ajmo, možda dobro. Ciu. Ajmo. Ajmo, dobro. Koliko je? Mislim da ovo možeš. Možeš, molim. Ajde. Idite 20. Šta koristio? On je kopirate koristio. I kijasti. I kijoasti. Ovako se kad se gledamo morio, se može ga vadiš. To je pijanac kad je li ćeva kod da jebe, kako šta kad se gledamo morio, kad ga vadiš. Ja ću prosena biti se ruku. Da, pa još ćeva kuro. Ide po poslije, jedan će kudu raditi dalje, mislim stvarno. Pa šta je sledeće? Znači, bolje da se ne prepostavite. Pa ne. Prvi se mu radi godine. Jedno muško drugi mužio svoje. Aha, kola je, hop! Bravo, Pedro, bravo, odlično. Samo čim lagano, baš. Skir. Zbog kole pada koludu, no kada je mnogo lagano razmišljati, znaš. Mora ga izuješ. Next. Извини. Катерина? Привет, ладно. Извини, я со своей. Ajde. Nikad se ne bi nadao čoveka velikom da se šulja, to ti je veliki zajedno. Sigurno ti dan ne bi davlja, kad se kada svećer pojavi, sa sve korpom. Ko ne voli kada se zgodove? Vidi dobro da hoće tako. Gore. Kajke. I ono što je poslastica, pa biće.
Znači, ovdje je bila ruka između, kada smo radili onaj šikonagi, pa je bila odavde ruka između kada smo radili ovaj šikonagi, ili tako? Sada kad sudimo kršija, ruka ide ispod i kao znači ne ubacuješ ruku, nego ona prirodno dođe dole. Take that. Vedete tori sudači. Hvala. Ajmo. Ali se radiš. Ko je red? Pa da stignemo, mislim da ćemo ovdje imati. Ne vidite ga. Nema. Kao IQ dole, kao IQ. Kao Mando rekao IQ, kao šikonagi. Go to down. Dole. Rekli si ne pušti. Ali nije to problem. Sad ću ja da ti kažem što je. Drži ruku. Aha. Pa mislim kad ideš ruku bude preko njih. Ulazak je dole, niko ide. Školski nešto je. Kako se Imaš noge koje možeš. Ne vidite uopću da se kopiti. Sedi sad, čekaj. Nastavit ćemo isto. Ovo je najlakši i najlepši način ako ćete da učite da padate i oko kevi. Zato što odavde se ona drži sa dve ruke, ja je prihvatam. Znači, ti samo treba da pusti ovu ruku. Ne postoji način da loše padne, ali ja je držim. A to traje jer ide ovako i ovako. Kad ulaziš. Jedan način. Ruke da nisko. Idem na kameru. Kako može ruke, ne znam. Znači, posjete i kada. I to. Neko je zgore kao i... Idem koji kio. Tako je. Ideja sudi oduši je ono. Ona hoda i bio je izvučeš tebe. Kao da si povukao tebi njih. Znači, idealno da budeš to više u horizontalnoj ravni. Ako ideš gore, pa baciš na dole, onda tebi ide ovako. Znači, ideja je da budu jedne ravni. Hvala. Dobro. To je školski, da će ostaviti.
Nastavi. Dobro. Da moja pamet uključiti. A ti ga ti ne? Tak! Nismo, nego igrimo dole. Spustiš dole i sad ako izviđu. Da mi odušija. Ajde. Nećete vjerujete, ova tehnika ne postoji u programu za polaganje. Ne, zašto? Ne. Ne pišu tamo. Opišu se mi kao što pišu. Da. Poznanje na položaju. Ovo je 5. Pa, poslije mi se nauči različitih tehnika. Pa treba se raditi u struku programa. Znanje tehnike. I dobiješ nešto svoje posle. Dok smo pitu početku. Ovo je drugo spisku. To je najsmešije u struku. Vrata voli gleze, vrata voli lepce, pola smešali kod likara sa svoju ruku. Evo je, ajde! Stegaj! Ajde, polako poslije! Stegaj! Ruka nisko. Bravo, dobro. Ovdje, hajde, a ne može boraći, ne, večera ima sarma mu zapad. Ne, nije mu sarma. Dobro, zapad mu pisu poput. Ja vješam. Ajde se ne. Dobro, pravo, zato što... Nego se mi ja zagovorim. Mojte mi, veliki mu sada. Slobili smo tebi, pa da doplatimo ako treba. Polavo, ja bih kućeri. Ja došao platim. Za 5 minuta pitanje. Ja bih došao da platim. Znači, pošterka. Pokatarirala ovaj. Nekaj problem. Lotno došao. Okej! Rijate to niko kjubo. Izvolite. Dvoje ljudi. Ne vediš u sebe? Ne, ošućujem. A kako da ne? Ja sam održim pravovremeno i kako treba. Čak i uđe. Rekao si da ne odbjeko. Ne, ruku i to kao onda bi dođe i sviša na jednu bolje. Pa ne mogu da vidim. Rekao je nešto. Ali ti drugačije imam. Ostatiš ne. Zove, biću mamiću nešto. Važi, neka je sebe. Vidi, najviše da. Vidi pre kako te prati. Ma ne, da mi se pratim lakše da. Gledaj sad je pola više na teže. Ko bre tebi da kujem? Pa kako? Ja sam rekao. Sve su uvati. Vati se za ruke. Ovaj gleda malo što kjeki. Neko da stavljamo kjeki. Udače, ne ideš ovo. Ovo je moja dobra pozicija. Pališ mače kako. Pa je zdravo. Ovo pada na tebi. To je požudu. E kad je neko težak, ne valja ko pada na tebi. Ne useš. Ja sam ti.
Šta je pomoć? A ti si skupio ovako. A što sam je bilo? Ma jesi, ne mogu da njemu ništa. A, to bude da ne? Ima dobar ki, ima široku paru i ne može. Ne znam kako je. Se ne znaš. Ali nije sustav. Ako ti ideš ovako upravo. Znači, nemoj da te ponese ovo. I malo se mi više do ono, ovako. Kao da ti je težište tu. Ono kod dedu znaš ovako. Da pođeš šatno. Vici. Ja znaš. Opet ti si. Ja dižem se ovo. A kako dižeš? Ja se ne mogu. Pa, kreni raka da kreće, hoće. Ništa može. To, znači, to. A nema veze, ali ti se pusti lopu. Izgubi si kao ti ko, ovako. Kaže, nema se da više oči, nema se da uči u kuću ko. Sad drži kuću da slepe. Okej, sve pa. Što je bio dobar trening? Evo, ja ti vidim. Kupću koje vežba? Nije tebi to znači. I shvatite kako vežba. U suštini, treba da ste slični po snazi, ali ne igre glavnu ulogu snazi. Pritom uvodiš energiju rada. Ima neka prosta priča. Zamisliš me kako jako te drži. Imaš kao nevidljivu neku rukavicu koja ti oko ruke. Zapravo tvoja ruka u ruča može se kreći. Znaš, dok imaš slobodu, ono što bi se nekako kretili neki. A su poradi vežbu, ne pričam. Trening u 11, tamo gore. Aha, ono je naravno. Da, tamo isto, pored ovoga da vidit ćeš tamo, pa nešto promašaš kratko. Časopis će bude za jedno 15 dana, ko ne plati godišnje se seti, dok treba onom divnom čovekom platiti ko ne plati. Vidite se. A dok ja popunim koji posli budu i odveći. Hvala. A nema si, bare. Ne, bare. Pa isprobali smo.